U toku glasanja za najdvoličnijeg zadrugara, učesnici redom iznose svoje mišljenje. Sandra Rešić iznela je stav o mnogim zadrugarima, pa je na red došla i Ivana Šašić, koju je takođe navela kao dvoličnu. Kao da te je strah da budeš sa nekim u lošim odnosima, kada je u pitanju Ša pokušavaš da ga spasiš od Tare, koja ima 30 kg, ja nemam potrebe bilo koga da sklanjam i rekla sam mu samo... On kuka kao da samo on ima ženu, majku i ostalo, svima se je popeo na čuperak, svakodnevno kuka zbog žene, kao da mu je iz oka ispala, rekla je Sandra. Ali da ja ne sedim ovde gde sedim i čujem sve što čujem, možda bih i poverovala u celu priču. Mnogo si oštrija kada komentariše sebi u bratu, branila se Ivana. Ti sada si ispala toliko dvolično u ovoj situaciji, nastavljala je Sandra. Ti si rekla sinoć njoj da je sve prenosim, a mi igrom slučaja sedimo jedna do druge, rekla je Ivana. Neca je još jedna dvolična osoba po mom mišljenju, užasnuta sa momentom da sve svoje prizna. Kada su Bora i Milica bili u jeku, najbolnije teme sa Mirelom. Ogovaraš sve devojke, a piješ kafu sa njima posle. Misli da će biti treća osoba, bila sam svedok situacija nekih gde je govorila sve loše o sebi, a posle je prišla i udelila kompliment, navela je Sandra.